Šavinti. Ono što će vam večeras pokazati sa svojom ili jednom od svojih najuspešnijih učenica, Anđelkom Branković, bit će jedan mix tango blues. Jedna pauza, Velenka Vujić. Dakle, Anđelko Branković i Velenka Vujić. Je dobro bilo ono, tako je. Da vas ne zovemo na biskor, što je bilo izuzetno naporno. Ajmo, sad će se predstaviti svi.